Ovo prvenstvo će biti verovatno i najmasovnije međunarodno tekvondo takmičenje održano u Srbiji. Organizator ovog prestižnog sportskog događaja je Tekvondo asocijacija Srbije, koja uz veliku podršku Ministarstva sporta i Sekretarijata za omladinu i sport grada Beograda na ovaj način pruža priliku mladim sportistima da pokažu svoje veštine i talenat. O ovome razgovaram sa tekvondistkinjom Aleksandrom Perišić, a tu je i njen trener Petar Butola. Devojke, hvala mnogo što ste došli na Tanjug i što ćemo razgovarati o ovom događaju, ali i o tvojoj karijeri i nastavku, šta vas očekuje. Petra, za početak, šta ti očekuješ od narednog evropskog prvenstva za pionire i kadete? To je prije svega jedna divna prilika za sve te mlade borce da se okušaju, da pokažu ono za šta su toliko dugo i naporno trenirali pred svojim mamama, tatama, bakama, dekama, pred domaćom publikom, i mislim da je to nešto što nisu ove generacije do sada prije imale priliku da iskuse, zbog toga što je ovo prvi put da Srbija je dobila organizaciju ovako velikog takmičenja, tako da smatram da će to biti za sve jedan divan događaj. Razgovarali smo sad pre ovog snimanja koliko se i tekvondo širi. Nemamo samo jedan klub, sad imamo više klubova. Koliko je za naš tekvondo važno jedno ovakvo takmičenje? 750 takmičara će doći iz 39 država. Tako je, veoma je važno. I unazad nekoliko godina, pogotovo kadetske medalje osvajaju predstavnici više klubova. Nije sve centralizirano samo više u Beogradu. Imamo sad i druge gradove tu, kao što su Vršac, Šabac i tako dalje. Mislim da je to veoma važno da svi imaju priliku da učestvuju na ovako jednom velikom i stvarno lepom događaju. Aleksandra, ti već neko vreme nastupaš na seniorskim takmičenjima, donosiš na medalje, tu je jedna iz Kine o kojoj ćemo razgovarati i tekako. Imamo li tvoje naslednice? Ti si sada nečija naslednica, znamo, to su Tijana Bogdanović, to je bila Milica Mandić, imamo li tvoje naslednice? Da, naravno da ih ima stvarno dosta. Previše talentovane dece je posle Milice i Tijane krenulo da trenira tekvondo i pronalaze se u ovom sportu, tako da ima jedna devojka, na primer, kadetska prvakinja sveta, Vanja Rankov, ona je sad, će biti na evropskom, tako da se nadamo da će ona osvojiti jednu zlatnu medalju ovde kod nas, tako da to je jedna od tih devojaka, stvarno i dečaka, i stvarno ima baš dosta njih koji su krenuli tim stopama i nadamo se da će doći do svetskih i evropskih seniorskih medalja. E sad, smijemo li da prognoziramo koliko medalja očekujete? Pa ne, zato što stvarno toliko su talentovani da ne možemo to da kažemo. Naravno, nadamo se da, što najbolje, više. I navijamo svim srcem za sve te mlade borce koji će predstavljati Srbiju na tom velikom takmičenju. Osjećate li da kako godine prolaze Srbija postaje tekvondo velesila? Pa može se reći. Osjećamo to i mislim da stvarno dosta, kako da kažem, ne znam što da se reći. Tijana i Milica su zaista jedan sjajan, gotovo nemoguć put, da kažem, postavile za nas koji sada idemo iza njih, i ono što su pogotovo Milica što je ostvarila u svojoj karijeri je zaista nešto fantastično i mi se sad svi trudimo da barem dio te priče potvrdimo i dostignemo, tako da, eto. E sad, Aleksandra, ovu medalju koju možemo da vidimo, to je sa Grand Prix iz Kine. Reci nam nešto više o tom takmičenju. Kako si se osjećala dok si prezentovala Srbiju u Kini? Osjećala sam se neverovatno. Imala sam 5 teških borbi. Prvu borbu sam radila sa Tajpeom, drugu sa Koreom, treću sa Uzbekistanom, to je bilo za medalju. Ta devojka je bila pre toga treća na svetskom prvenstvu do 62 kilograma. I stvarno je bilo super. Onda posle toga sam radila polufinale sa Nigerijom i finale sa aktualnom svjetskom šampionkom do 62 kilograma, Sarom Čari iz Belgije. Tako da stvarno bilo je super. Trener Petra mi je stvarno dosta pomogla psihički da se pripremim za to. Dosta smo pričali pre takmičenja o tome i na dan takmičenja, tako da je rezultat morao da dođe. E sad, Petra, kako izgleda trenirati šampionku? Ne, to je jedan veoma naporan posao, ja bih to tako rekla. U našem klubu, Tekvondo klubu Azija, imamo dosta šampiona. Imamo juniorske i seniorske svjetske evropske medalje, tako da Aleksandra ima stvarno dobar tim, dobre sparing partnere sa kojima radi. Radimo jako naporno, njegujemo nekakvu obiteljsku atmosferu i mislim da je to ta ljubav koju
pružamo jednim drugima između sebe, da je to zapravo ono što nas pokreće u najtežim trenucima, jer zaista nekad stvarno nije lako i budemo i umorni i ona i ja i svi ostali, tako je, i nema ni motivacije uvijek i puno je više onih teških trenutaka nego onih kad vas svi slikaju, kad se na postolju. Ljudi obično vide samo to, ali iza toga stoji jako, jako puno rada i suza i odricanja i svega, ali na kraju se sve to isplati. Ali verujem da na kraju dana budeš ponosna i na sebi i na nju, jer si prvo bila zaslužna jednim delom za to što je ona postala to što jeste, a i opet na kraju dana kada kažeš Aleksandra je osvojila medalju, pa ja sam nešto tu uradila. Apsolutno. Jako sam ponosna prije svega na nju, zato što ja i ona jako dugo već radimo zajedno, jako se dobro poznajemo i samo mi znamo i nama baš bliski ljudi kroz šta je ona sve prošla, kroz šta smo nas dve obe prošle da bi bile tu gde smo danas, tako da osvojiti zlato na Grand Prixu ljudi nemaju pojma zapravo koliko je to teško i koliko je to na neki način nemoguće, tako da ovo zlato koje smo tamo osvojile zaista smo preponosni na sebe. Nismo ni nas još uvijek onako 100% svjesne toga, jer kad smo gledale tako devojke koje su one pre nas osvajale zlatne medalje, mi smo bile kao, wow, sve onako divno, sjajno. Kad smo nas osvojile, nekako i dalje nismo kao, je li moguće da smo mi to uradile? Kao, znamo, verujemo sve u to, ali da li je to moguće se stvarno desilo? I kao, stvarno smo dobre u ovome svemu što radimo i sve što smo radili i plakale i mučile se, svađale, što se nismo radile, je došao na kraj rezultat. Da li je taj onda Grand Prix negde u rangu sa olimpijskim igrama? Pa nekad je teži, da. Tako je, da. Grand Prix je najteže natjecanje na svijetu. Tu dolaze 32 najbolja borca iz svake kategorije u svijetu, odnosno iz 4 olimpijske kategorije i zaista ne postoji jači i teži turnir od toga. Tako da ovo što je sad Aleksandra tamo osvojila zlato je prvo jedan jako veliki korak ka direktnoj kvoti koju ćemo dobiti za olimpijske igre u Parizu, a i potvrda da se onda i tamo mogu očekivati velike stvari. E sad, pričali smo i pre studija, neki misle da se već plasirala u Pariz, neki ne znaju da li jesi. Ajde razjasni nam koliko koraka treba još da prođe da bi smo rekli Aleksandra Perišić učestvovati u Parizu naredne godine. Pa pre svega, ja, pošto sam osvojila ovo zlatnu medalju, dobila sam dodatnih 60 bodova. Ja sam bila šesta tad na olimpijskoj rang listi, sada sam četvrta. Devojka iza mene imaju po 20-25 bodova, možda manje od mene, možda malo i manje, ali oni imaju još dodatnih turnira koje imaju, njihova zemlja može da se takmiči u dodatnim turnirima, a ja sam ispunila sve što sam mogla, 40 bodova za ovu godinu koju mogu da osvojim na olimpijskoj rang listi i evropske igre sam imala, oni nisu imali azijske igre, panameričke igre, tako da oni imaju to još, tako da oni mogu da još bodova skupe, a ja jedino što mogu još je da idem na Grand Prix Final koji će se održati u decembru i tamo da osvojim neku medalju. Ja se nadam naravno zlatnom odličaju, tako da to je jedino što ja mogu da odradim od turnira. Što i to je posljednji turnir. Ja sam sad četvrta. Dobro. A prvih šest ide iz moje kategorije direktno, tako da male su šanse da me neko prestigne, ali da kažemo da smo jednom nogom u Parizu i da se nadamo da ćemo završiti lepo u decembru sa nekom medaljom i da ćemo zagarantovati kvalifikaciju. Dakle, što je bilo do tebe, ti si sve uradila. Da. Sad ovako, Milica Manić 2012. Tijana Bogdanović Rio. Da. I kada pogledate njihove rezultate, koliko vas to motiviša, ako ćemo da idemo o tom pričom, znači Aleksandar Perišić će učestvovati na olimpijskim igrama u Parizu, prvo koliko vas to motiviše? Apsolutno, kako izgleda, da. Kada, evo, ja sam rekao Aleksandar Perišić će učestvovati na olimpijskim igrama u Parizu. Kako to tebi kao treneru zvuči? Pa ne bih rekla da sam iznenađena. Ovo je nešto za što mi radimo ne sad samo ovu godinu ili prošlu godinu. Ovo je nešto za što zapravo radimo od kad je ona krenula. I prošli smo kroz neke jako teške trenutke i teške povrede kada nije bilo ni sigurno hoće li se ona uopće vratiti sportu, a kamoli biti ovdje gdje smo sada, ali u tom nekom najtežem trenutku u kojem smo se našli, sjećam se, sjedile smo na podu i nije bila baš budućnost blistava u tom trenutku i ja sam rekla nema veze, uspjećemo, doći ćemo do tog Pariza i ni jedna ni druga nismo imale plan, imale smo samo ogromnu želju, ali evo tu smo. Evo ovako, dogovorit ćemo se nešto, zvaću vas posle Pariza. Dobro. I za kraj Aleksandra, kada spomenem Tijanu i Milicu koje su napravili da kažemo prokrčile put za vas, koliko tebe
ti njihovi rezultati motivišu da odeš sledeće godine u Pariz i uzmeš medalje? Stvarno me dosta motivišu, pogotovo što su tako devojke prizemne, divne, drage i sjajne. Tako da mnogo, mnogo me motivišu i želela bi da barem malo, koliko toliko imam njihovu karijeru, da kažemo da stvorim neku tu svoju karijeru, ali da imam njihove uspehe, tako da se nadam da ću tog jednog dana, to je sledeće godine, ostvariti neko, to je ja cijelim naravno zlatnu medalju na olimpijskim igrama, ali eto, vidjet ćemo šta će biti tamo. Hvala mnogo, Aleksandra Petra. Naravno, prvo čekamo Manchester u decembru, onda sledeće godine Pariz, pa ćemo onako organizirati cijelu godinu i verujem, veliki uspeh. Bila su ovo Petra Butel i Aleksandra Perišić, dakle, od petka do nedelje, Evropsko prvenstvo za tekvondo u kategoriji do u kadetskoj i pionirskoj kategoriji, ali svakako mi pratimo razvoj Aleksandra Perišić. Verujemo da će nam onda doneti tu novu zlatnu medalju na olimpijskim igrama.